Aj malo tamo da... Bojane, ne znam šta da... Prvi put ne znam šta da te pitam. Prvo mi je neprijatno da je jedan fudbalski klub kakav je Ozren došao sa igračem manje, kažu neki rade u kafićima, praznik, sezona, drugi imaju kartone, ali ovo je bilo tužno. Dali ste im sedam i imam utisak da je to bilo dovoljno. Moram da kažem, strašno ovo što se dešava u fudbalskom klubu Ozren, s obzirom da taj klub izuzetno dugo znam, igrao sam tamo tri godine, prelepe tri godine, i ovo što su doživjeli stvarno je, pa, najmanju ruku sramota, ali dobro, to je već njihova priča. Ja taj klub izuzetno poštujem i cenim i ovo je žalostno što smo danas videli, da dođu samo sa 10 igrača. Ali to je već njihova. I to od njih 6-7 su vremešni. Onako, jedan ima preko 100 kg, Zemljak igra 100 godina, tako da oni se jedva kretali, ali eto, imali ste jedan polujači trening. Ono što mogu da kažem kad su oni u pitanju, ja im želim da nekako izbore opstanak u ligi ako to ikako moguće i da od naredne godine se konsoliduju što se tiče igračkog kadra, pre svega. A ja bih čestitao mojim igračima na pobjedi. Veoma bitna pobjeda kao i svaka, ali s obzirom da smo prošle nedelje nesrećno izgubili u Dimitrovu, slobodno mogu reći, ovo je jedna veoma važna pobjeda pred derbi koji nas čeka u subotu protiv ekipe. Upravo to, možda ćemo se videti do petka, ali ajde da pogledamo u tu istorijsku subotu. Ono što nama sledi jeste da narednih 3 ili 4 dana, isto toliko i treninga, se spremimo psihički i taktički za utakmicu. Mi svi u klubu izuzetno cenimo ekipu Dunava, respektujemo protivnika, to je jedna dobro organizovana ekipa sa dobrim igračima, ali naravno nismo ni vibre šanse, ovo će biti jedan veliki derbi u najavi. To sad ja kažem, ti znam da nećeš komentarisati. Veoma je bitno da sve tamo bude čisto. Ambijent pre utakmice, za vreme utakmice, sudije, pritisak, službena lica, da se sudi 50-50, kako što kaže, pa ko bude bolji, neka pobedi. Evo, neka to bude neka poruka i tvoja i moja odavde iz Pirota. Upravo ste. Ja sam siguran da će tako biti. Jer unazad za 4 ili 5 utakmice stvarno imamo, da kažem, na jačim utakmica izuzetno dobro suđenje. Ja se nadam da ovo neko gleda sigurno da će tako biti i u Prahovu. I apsolutno nema ni jedan razlog za nešto drugo. Fudbal će se igrati sledeće godine. Na kraju krajeva, ako izgubimo, pružit ćemo ruku. To isto očekujem i od domaćina. Neka pobedi fudbal, neka pobedi bolju subotu. I... Dobro, ali moram još jednu stvar da kažem. Pogledam u prošlost. Poslednjih nekoliko godina uvek se nekako kao čulo, znalo, ulazi Bor, ulazi Hajduk Veljko, ulazi i sve tamo iz tog dela Srbije. Poštujem te ljude tamo, svi se bore, ali neka se omoguće da se ovog puta odigra fudbal, zaista fudbal, pa neka bude korektno i što ti kažeš, ruka ruci ako budu bolji, ruka ruci ako smo mi bolji. Tanas Korajić je takođe veoma dobro organizovan klub. Neću ga upoređivati s Radničkim, ali što se rukovodstva tiče i vaše ozbiljnosti i pristupa, tu ste. Jeste. Ja tako mislim kao vi. Znači, prvo da konstatujem i da potvrdim u stvari ovo što ste vi rekli. Stvarno smo dobro organizovan klub, dobra uprava, radimo na treninzima dobro, trudimo se i mi želimo pobedu i mi želimo veći rang, tako da ja stvarno mislim da nema ni jedan jedini razlog da budu nefudbalske stvari u subotu i ponovo kažem, neka pobedi bolji jer će se fudbal i sledeće godine. Jedna i druga ekipe su veoma ozbiljne, ko ne uđe ove godine sigurno će ući ovaj naredne, vrlo verovatno, evo to je moja poruka. Planiram da dođem četvrtak ili petak na jedan od poslednjih vaših treninga da napravimo tamo još jednu priču. Bojane, hvala ti lepo i sve najbolje. Hvala i vama.